pravimo vam nešto lepo, pratite nas. Jedan zdrav doručak. Biće za puno porcija, ali dobro, kao što znate, 3 dece u kući, puno se jede. I, što bi ja rekla, neću da prljam sudove za malu količinu. Da stoji u teglama i da bude za više zdravih doručaka. Stajala je čokolada u zamrzivaču da bi se lakše seckala. Nešto mi ne ide. Granola je domaća, bez raznoraznih emulgatora, gluposti ili šta znam. I ovde imam pečeni lešnik i brazilski orah. Stavit ću u šerpu da mi se istopi cimet, vanila, sve je dobro došlo. I to je nešto što će da vam postane rutina, verujte mi. Dalje tačno ne znam, ali ipak tako biram. Dok nam se peče granola u rerni, ja ću pripremiti ostale sastojke. Pored ovih suvih šljiva stavit ću suve brusnice, stavit ću suvo grožđe, to je sve lepo, slatko, ukusno. Meni će ovo biti ipak za 3 pleha. Evo je naša granola. Kad birate i kupujete pek papir, kupujete ovaj koji nije beli. Zamirisila je cela kuća, na kakao, na neke kolače, deca kažu. Vidimo se. Ćao.